Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Nadam se da se čujemo. Što je sad ovo? Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Za sve one koji nisu, neka me zaprate na YouTube kanalu Milivoj Kukić. Danas imam jednu temu. Danas ćemo da radimo utovar 10 automobila na kamion i razgovarat ću s vama, to jest razgovaram sam sa sobom. Dnevna politika, da li će biti obračuna između najveće zemlje na svetu i ovih ostalih. Čitam jutros u novinama da je gospodin iz najveće zemlje na svetu, vi znate koja je, dao ovoj gospodi na zapadu ultimatum da moraju da se povuku iz Ukrajine, Rumunije, Bugarske i svih onih zemalja koje su veoma blizu njemu. Ja lično mislim da to nema šanse da on to dobije od njih. Nema teoretske. Ali vidjet ćemo kakva će da bude reakcija. Situacija je dosta zabrinjavajuća po celi svet. Ovi su se mnogo približili tamo gdje ne treba. I sad prete da će da bojkotuju uvoz gasa, da će da uvedu sve moguće sankcije. I sve ostalo. Kažite mi šta vi mislite o tome. Šta će biti od toga svega? Ja lično mislim da neće biti ništa. Ali s obzirom da najveća zemlja na svijetu je u nekoj vrsti poluokruženja. Da li će to da dovede do nemira na globalnom nivou? Evo sad da vam pokažem šta radim danas. Danas imam utovar 10 automobila. Malo mi je kamion prljav danas. Juče sam vozio po Velsu, po nekim farmama. Znači ono je strašno. Blato do kolena. Natovario sam ova 3 automobila, čekam na resto. Nisu ih pripremili. Evo vidite. Ovakav je život nas šofera.
uvek po nekim nedođijama. Evo, za ove mlade, ako neko gleda, ako neko gleda od mlađih koji su zainteresirani za vožnju kamiona, vidjet će kako se radi utovar. Danas 10 automobila na kamion. Da, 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 ti si ta. Što mi srce osvaja. Registracija mi se ni ne vidi. Kamera ne može da me slika sad. Može napred, nazad ne može. Koliko je kamion prljav. Kažu u novinama da je Putin dao ultimatum da se ovi povuku. Ne znam čemu ovo sve vodi i ovo zaoštravanje. I ovo zaoštravanje, čemu sve to vodi. Ljudi moji. Kad to grune jednom. Biće ono. Biće. Držite gaće. I vatajte se puta. Da, da. Narode moj. Evo, malo sam vam pokazao kako se tovare ovi automobili. Nadam se u sljedećem videu da ćemo to malo bolje da obradimo i odradimo. Ako niste još jednom, slobodno me zapratite, besplatno je. Stigao mi je još jedan autić, da vidite šta se tovari. Jedan mali BMW-ić. Evo, vidite. Ćemo da sednemo u autić. Što ne volim ove male aute u tri materine. Ja ne znam, čoveče. Nikad ne bih kupio ovako mali auto. Ovo je, brate, katastrofa. Nemaš mjesta za ništa. A pogledajte kako unutra izgleda. Da.
Bembica. Kaže da se žene pale da na BMW-ove, što kažu ciganke. Ne znam, koja se žena pali na auto. Stvarno, pardon. Tako moj narode, idem da tovarim. Vidimo se. Ćao se.